izlaze na splavove, voze se blindiranim kolima, a kad dođe dan za naplatu, onda se poplaše. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti, odnosno subscribe-ovati se. Veljko Belivuk, poznatiji kao Velja Nevolja, pričao je o fudbalerima, menadžerima, transferima. Kako se pokazalo, Belivuk nema lepo mišljenje o fudbalerima. Fudbaleri su najgori ljudi, ubedljivo. Ima par izuzetaka, svaka čast onom Saletu Iliću i onom Božinovu, svaka čast, veći Srbi nego pola onih što igraju ovde. Određeni fudbaleri su voleli da izađu na splav, da se slikaju, pokazuju, izlaze, da se voze blindiranim kolima. Zašto? Oni su omašili profesiju. To je kao kad taksista istripuje da je kriminalac, to je taj problem. Ovde su ti neki određeni fudbaleri mislili da su kriminalci, družili se s takvim glavama, e onda kad je došao dan za naplatu, onda su se oni poplašili, ovo ono, počeli da se žale. Velja Nevolja opisuje kako su on i njegova ekipa tražili od uprave da kažnjava fudbalere kada igraju loše. Mi smo onda tražili od uprave da kad igraju loše, pošto oni traže nagradu kad igraju dobro, da budu nagrađeni, imaju bonus, mi smo tražili kad igraju loše da im se odbije od plate. Zašto da ne? To je tabu tema, niko ne sme to da pomene, a mi smo to tražili. Mi smo to rekli na sastanku na Teleoptiku. Oni su imali izgovor kako loše igraju zbog odvijanja stvari u klubu. Kakve ti veze imaš s tim šta se dešava u klubu? Jao da, otkad se splavovi zovu psihički problem, psihološki je problem, a ne psihički. I onda smo otišli na Teleoptik i rekli im, ti treba da igraš, brate, ti si igrao, ti si učio to, šutirao si loptu ceo dan i promašiš je na utakmici. Pa ti si debil, dečko. Onda ne treba da radiš to, ja da radim svoj posao loše, ja ga ne bih ni radio. Belivuk je govorio i o menadžerima fudbalera. Ti menadžeri, šta oni rade, oni dođu lepo u školu kao što je Teleoptik i pričaju s nekim od osoblja. Pitaju ko je tu dobar igrač i onda priđu njegovim roditeljima. Meni je to katastrofa, roditelji su krivi, roditelji su napravili decu i onda su negde u toku svog života videli da nisu uspeli ni u čemu, ali da njihov sin dobro igra fudbal. Kao što je to sad Novak Đoković, super, svaka čast. Ko je bre trenirao tenis pre Novaka Đokovića, sad svi teraju decu na tenis da bi bili milioneri. I onda šta se desi? Deca već sa 10 godina imaju profesionalne ugovore. 10-12 godina imaju profesionalni ugovor koji ih obavezuje na koje kakve stvari. A što oni daju za uzvrat? Kupe mu kopačke, kostobran, šorc i majicu i eventualno mu daju 100 evra mesečno. I to je sve od ulaganja do njegove 16. godine. Ranije si mogao da se prodaš tek sa 23-24 godine, oni sad sa 16 godina igraju već u prvom timu i prodaju se u Real Madrid i onda propadnu. Tako propaste detetu i karijeru i život i sve. Kako navodi Belivuk, menadžeri kupuju decu za sitne pare. Sve kreće od roditelja prvo, pa krene od tog trenera koji je rekao to menadžeru to, odakle mu pravo uopšte da kaže ko je dobar igrač, a ko nije, da klasifikuje decu. E, tek je na kraju uprava kluba, oni su tek na kraju i tu upravu kluba čini 12 ljudi. Ima ih dobrih, ima ih i loših, kao svugde, kao u svakom poslu. Pare, prosto i jednostavno pare, ranije je san svakog klinca bio da igra za Zvezdu ili Partizan, ne da ide da se proda u Real ili Barsu, to mu je bio san, sad mu je samo san da se upiše u Teleoptik, bude godinu dana, pređe u Partizan, iz Partizana posle 6 meseci ode dalje i da se nikad više ne seti svog kluba. Nikada. Za sitnice ih kupuju, verujte mi, oni ih upropaste. Velja Nevolja opisao i događaj u kom je glavni akter bio Nemanja Vidić. Vidić je došao na splav kod nas kad je prodat u Manchester United. I moj drugar mu je rekao, a zna ga odlično, jel možeš sad bar Coca-Colu da častiš? A ovi odgovara, veruj mi da nemam ni dinara da ti dam, sve su mi uzeli. Znači, jedan višemilionski transfer dečko ni dinara nije dobio.